Dragi gledalci, dobroveče i dobrodošli u našu emisiju Razgovor sa povodom. Večerašnji gost, gospodin dr. Nebojša Čović, kome želim dobrodošlicu u grad Subotcu i pre svega dobrodošlicu na Iveko Trvisiju. Hvala lijepo, bolje vas našao. Gospodine Čoviću, neće biti sve ovako kao što u početku, ali za početak čestitke od strane naše redakcije povodom prijema SDP u Veliku svetsku internacionalu. Hvala, mislim da smo napravili jedan jako važan korak za sve nas na ovom prostoru, da je Socijaldemokratska partija od pridruženog postala, odnosno ide ka stalnom članstvu u Socijalističkoj internacionali, da je to prošlo na savetu i na komitetu, na dva najviša tela Socijalističke internacionale i meni je to izuzetno veliko zadovoljstvo s obzirom da je Socijalistička internacionala nešto čemu mnogi teže ili mnoge stranke ili mnoge partije. Mi smo to uspeli i verujte mi to daje dodatnu motivaciju za sve ono što treba da radimo u okviru naše stranke. Kažite mi, šta je to konkretno kad prevedemo da naši ljudi razumeju lepo na srpskom kad se kaže motivacija, slažemo se samim tim što smo članovi internacionale. Šta još to znači? Da li to znači pomoć, podršku Evropske unije i svih ostalih zemljica, članica, da li možda realizaciju nekih projekata ili neki boljitak za našu Republiku Srbije? Apsolutno, ni u jednom segmentu, znači vezanom za integracije, za evroatlantske procese koji se događaju, nećemo biti usamljeni, nećemo biti bez pomoći, bez razumevanja, bez dodatnih mogućnosti za razgovore i dogovore. Naravno, kada pogledate političku mrežu celog sveta, onda možete da vidite gde je sve levica, evropska ili demokratska levica na vlasti. Znači, to je sve nešto što su segmenti povezivanja i pomoći i saradnje, bratske saradnje u okviru Socijalističke internacionale, naravno i u finansijskom, i u materijalnom, i u političkom, i u ideološkom smislu, a i u smislu rešavanja određenih kriznih ili nerešenih problema sa kojima se mi susrećemo, kao što je definisanje toga šta je to državna zajednica, definisanje statusa Kosova i Metohije i naravno saradnje sa Haškim tribunalom koju, nažalost, ne mogu da zaobiđu. Neko je izjavio, čini mi se, bivši kancelar Šreder, da budućnost Srbije pre svega u socijaldemokratiji, jer i on je predstavnik socijaldemokratije, pa da ne govorimo po celoj Evropi, kažu da preko 50% Evrope leži na socijaldemokratskom programu. Imate sad celu Južnu Ameriku, koja je potpuno... Ona ode malo previše levo. Pa dobro. Previše levo. Gospodine Čoviću, spomenuli ste sami, sami ste krivi, rekli ste Kosovo. Ovih dana, ove godine, rešava se sudbina Kosova. Da li je državna zajednica izgubila s tim što Nebojša Čović, doktor Nebojša Čović, više nije tamo gdje jeste ili je možda dobila? Ja se izvinjavam na ovako formulisano pitanje. Pa znači šta, neću ja reći da li je dobila ili izgubila, neka sami procene. Na kraju krajeva, ja znam šta znam. I znam šta sam radio i znam šta sam ostavio iza sebe i koje rezultate. Znam da nismo ništa izgubili, naprotiv, vratili smo preko 2000 kvadratnih kilometara naše teritorije, kroz kopnenu zonu bezbednosti, kroz vazdušnu zonu bezbednosti i tako dalje. Znam da je na političkoj sceni Srbije surovi stranački rat koji za cilj ima samo lične ambicije i lične interese, da se ne gledaju interesi i ciljevi i perspektiva ovog naroda ili građana koji žive na prostoru koji se zove Srbija i Crna Gora. Gledaju se samo lične pozicije. Znam da je, nažalost, to naš veliki problem. Neka sami ljudi procene da li smo dobili ili izgubili. Na kraju krajeva. Pravo da vam kažem, meni to ne treba. A da li ja nekom trebam? U tom poslu neka taj kome trebam dođe i uspostavi sa mnom saradnju. Ja sam tu i nikada neću otići i nikada neću izbeći da pomognem i moje zemlji i građanima koji žive ovde. Znači, jednostavno na ovom prostoru, sa onim koliko mogu i koliko znam. I nikada od toga neću bežati. Moram još dva pitanja. Jedno pitanje je malo manje važno, ali mi je suviše smešno. Ovi dana nas bombarduju podacima, ljudi se smrzavaju, nemaju struju, nemaju vodu i tako da. Ako ovoj državi toliko stalo do građanina Kosova, onda je li moguće da u nekim rezervama budžeta ne postoji 200-300 hiljada dinara da se plati dug tih ljudi struje ili neki je i milion pa da ti ljudi ne umiru? Na koji način pokazujemo da smo uz njih? Da, ali da vam kažem, kada bi to uradili,
onda ne bi imali o čemu da pričaju na televiziji i da se busaju u grudi kako su velike patriote, kako su veliki ljudi koji, eto, brinu o Kosmetu, brinu o građanima na Kosmetu. Ja mislim da ni jednoj ni drugoj strani ne odgovara da se reši problem elektrosnabdevanja. A vrlo odgovorno mogu da vam kažem da problem elektrosnabdevanja može da se reši za jedno prepodne. Ako to žele neki čelni ljudi u Beogradu, međutim, onda oni neće imati o čemu da pričaju. I, naravno, ako to žele neki čelni ljudi u Prištini, predvođeni Petersenom, ali ni onda ni on neće imati o čemu da priča, kako on disciplinuje Srbe i da time pokazuje kako je on odan ideji albanskog pristupa. Da, to je politika, cena su životi tih ljudi. To je politikanstvo i to je jedan ružan deo politike, odvratan deo politike, gde kao primer možete na najbolji način odmah da sagledate kako to ide preko leđa nedužnih, izmučenih građanika. To kažem, mislim i na Srbe i na Albance, jer oni to šteluju, znate. Isključiš 3 kilograma srpskih sela, pa onda isključiš 2 kilograma albanskih sela, pa onda malo romskih i tako dalje, što je strašno. U 21. veku sa tako, eto, naprednim demokratijama, a i sa tako naprednim demokratskim snagama kakve su i ove naše. A kako onda ja da vas pitam uopšte po vama sudbina Kosova? Ja neću davati nikakve izjave na tu temu, da ne bi bilo da smetam, ali da vam kažem, vrlo sam zabrinut sa svim onim što se događa i sa platformom, ako se to zove platformom, sa kojom izlazi naša strana. Ja mislim da u tu platformu ne veruju ni sami savjetnici. S bilo s koje strane da oni dolaze. A ono što mi se čini da se valja iza brda, kroz jedan vrlo oštar, dosta arogantan nastup Ahtisarija, koga smo upoznali po nekim njegovim egzibicijama za vreme napada, bombardovanja i agresije na ovu zemlju, mislim da je pristup u kome će biti ponovo uzmi ili ostavi. Uzmi uslovnu nezavisnost, ostavi, dobit ćeš opštu nezavisnost Kosova i Metohije. Mislim da naša strana se slabo priprema za jedan takav pristup. Ne vidim velike iskorake u smislu decentralizacije koja mora da se postavi jasno, praktično, pragmatično. No, ponovo vam kažem, kakvi god da smo, ovo je moja strana. I kakva god da je, ovo je moja strana. I ja na tome neću nikada praviti politiku, niti političke poene, jer želim jednostavno da se razlikujem od onih ljudi koje malo prepomenu smo oko struje, oko vode, oko svih mogućih raznoraznih kampanja, koje se odvijaju sada. Pa njima je da u vlasti stalo po bilo kakvu ili svakojaku cenu, ne gledajući koliko to košta zapravo sve građane ove zemlje. Da. Gospodine Čoviću, moramo sad preći na drugu temu. Ovo nek ostavimo onima koji su izabrani da rešavaju sudbinu, nažalost, toga naroda. Da je uopšte došlo do rešavanja toga, moglo je sve to drugačije da bude. Ali, hteo sam nešto da vas pitam. SDP, vi ste na čelu. Ovamo s druge strane PSS, gospodin Bogoljub Karić. Zvanično, i znamo i čitali smo, vi ste PSS-u, podvlačim PSS-u, davali određene podrške kao stranci koja ima nekih pluseva u svojim programima. Za Bogoljuba Karića se lično niste izjašnjavali, bar ja nemam takih podataka. Gde smo sada, gde je sada SDP, gde je PSS i gde je vaše mišljenje oko svega ovoga što se danas dešava? SDP ima potpisan sporazum o saradnji sa Pokretom snage Srbije. Taj sporazum o saradnji predviđa 3 faze, predizbornu, izbornu i postizbornu. Taj sporazum o saradnji predviđa da se PSS sve više iz dana u dan profiliše ka levici. Znači, ka socijalnim idejama, ka socijalno odgovornoj državi. Zašto PSS kao oličen možda u lideru koji je nosilac krupnog kapitala? Vam kažem, bez kapitala nema rešavanja socijalnih problema. I to je možda jedan neuobičajeni pokušaj pravljenja koordiniranog pristupa između levičarskog, socijalnog pristupa i pristupa u kome imate određeni kapital. Taj kapital staviti u funkciju, iskoristiti ne za prazne priče, nego za stvarno otvaranje novih radnih mesta, otvaranje novih pristupa, proizvodnja i zapošljavanja ljudi. To je osnova našeg sporazuma. Znate šta, ja ne očekujem da bilo ko odgovara za moju prošlost.
niti ću ja da odgovaram za bilo čiju prošlost. Ne ja. Niti SDP, niti to tražim od PSS-a. Prema tome, to je saradnja. U toj saradnji neka nadležne institucije, ako je bilo nekih problema, ne između nas, nego bilo šta da je ko radio, kažu šta je po zakonu, šta nije po zakonu. Ali, nemojte da u svemu tome prepoznajemo nešto, a prepoznajemo, što liči na vremena pre 2000. godine, vremena Miloševićevih medijskih i raznoraznih političkih harangi na ljude. Nemojte da u svemu tome vidimo političku odmazdu, nemojte da u svemu tome vidimo medijsku harangu na ljudima. Nemojte preko medija da čoveka optužujemo, da ljude tužimo, osuđujemo. Dajte da to rade institucije. Dajte da to radimo na jedan demokratski, normalan, dostojanstven način. Gospodine Čoviću, da li možemo kazati da SDP jasnu liniju podvuko između BK, braće Karić i PSS-a i to ne stavlja opšte pod istu kapu? Apsolutno. Ne samo između BK i PSS-a, nego između bilo koga drugoga. SDP neće odgovarati za bilo čiju prošlost. Znači, ja kad to kažem, ne kažem da je ta prošlost ni dobra, ni loša. Za to moraju u jednoj normalnoj državi da postoje institucije koje to određuju i definišu i proveravaju. Rad tih institucija ne može da bude vezan za moju, vašu ili bilo čiju emociju u smislu da li nekoga volite, ne volite, da li sarađujete ili ne sarađujete. Da li ste s nekim možda zajedno išli pre 4 godine, da li vam je neko možda davo pare za kampanju političku, pa vam je tad bio dobar. A sad vam odjednom više nije dobar, jer vam sada neko drugi daje pare. Nebitna su imena. X, Y su imena. Ali principijelno, ako mi hoćemo da to bude normalna država, koja ima vladavinu prava, zakona i sve demokratske standarde po evropskim principima, onda to mora da bude tako. Prema tome, jedno je imena i prezimena, drugo su stranke, a treće je zakon. Sviđa mi se ono malo preko ste rekli. Mi hoćemo da gradimo fabrike, moramo s onima koji imaju kapital, a ne s onima koji nemaju. Meni je dosta indikativan model za sve to, razumete, i nešto što je praktično već primenjeno. Putin kao interesantan pristup, samo je Rusija jedna velika zemlja u odnosu na Srbiju. I bogata. Sada ne analiziramo, ima razlika. Međutim, ideja, model, pristup, slična stvar se dogodila. I jedan i drugi narod su ojađeni u materijalno-finansijskom smislu. I zadatak političara, ljudi koji imaju ambiciju da vode narod, da vode državu, pa nije da nje sebi naprave samo. Nego je prvo valjda da naprave i svoje države. Gospodine Čoviću, nešto me celo vreme malo iritira. Španija, Francuska, Englezi, laboristi i tako dalje, Nemci, SDP. Najjače zemlje Evrope, ne mogu da kažem da leže, ali ih vode ih stranke kao SDP. Da li možda ne smatrate, govorimo o programu, tom socijalnom i tako dalje, da SDP u Srbiji ne zaslužuje mnogo veći rejting? Šta se to dešava? Da li vi u stranci nemate adekvatne ili je Srbija navikla na lidere? Ali veliki ljudi su rekli da program SDP je pravi program koji Srbiju treba da vuče napred. Ja mislim da neću da kažem da nema ni ovoga što vi pominjete. Ima i toga. Međutim, mislim da mi moramo da se naoružamo strpljenjem. Jednostavno, u Srbiji nije vreme, još uvek nije vreme socijaldemokratske ideje. Pogledajte Bosnu i Hercegovinu, pogledajte Republiku Srpsku. Gde je bio Milorad Dodik pre nekoliko godina, gde je sada sa socijaldemokratama. I sa celom tom idejom socijaldemokrata, mislim da to vreme polako dolazi kod nas. Ne zaboravite da je do 2000. godine bila na vlasti, tako se zvalo, levica. Bila je Socijalistička partija Srbije, pa je onda došlo do pojave raznoraznih kancerogenih elemenata u Socijalističkoj partiji Srbije uz ili pored ili u, kao što su letnji meseci, jul i tako dalje. I to je sve zatrovalo političku scenu Srbije. Narod je počeo to da doživljava onako generalno, generalnim stavovima. Pri tome su se pojavile raznorazne nacionalističke strukture. Ekstremno nacionalističke, ekstremno desničarske strukture, čiji je zadatak da napadaju levicu.
kao što je zadatak levice u velikoj meri da vodi političke rasprave sa desnicom. Ja mislim da se Srbija postepeno profiliše. Šta je to levo, šta je to desno? Šta je to sredina? I mislim da je taj period pred nama i da će se to događati u ovoj godini, godini velikih neizvesnosti, a to je 2006. godina i delimično 2007. Ne samo velikih izazova, nego velikih neizvesnosti šta smo mi, ko smo mi, šta će biti sa nama. Ko najveću odgovornost nosi za to? E, toga treba da budu svesne moje kolege koje se trenutno nalaze na vlasti. Ali znate da na kladionicama za i protiv izbora, da li će biti izbor ili ne, 17:1 je u korist da će biti izbor. Pa ja mislim da je zrelo, kako to kaže. Eto, to je prepoznatljiva reč za gospodina premijera, zrelo je. I mislim da je i zrelo, i legalno, i legalističko, da kad imate, evo, takav odnos, da ne pričamo o procentima, treba da raspišete izbore, a ne da se krijete kako će to biti državi i tako dalje. Za mene je važno da probamo kao zreli ljudi, demokratske orijentacije, da sednemo i da se dogovorimo. Jer mislim da je Srbija ušla u jedan takav period. Bez obzira na sve razlike, bez obzira na mnoge teške i opasne reči, hajde da to probamo staviti po strani, ali da se demokratski profilisana i orijentisana politička struktura u Srbiji dogovori. Ako to ne može, onda nije demokratska. Gospodine Čoviću, jednom ste govorili, ne znam se na kojoj televiziji, ovako malo češće gledam šta kolege drugi rade, a i neki analitičari kažu da smo mi jedna od najkorumpiranih država u Evropi. Je li to moguće? I vaš stav oko toga. Je li vi stvarno mislite da kod nas sve mora biti u talu, da se sve plaća, da je stranački interes i lični interes davno prevazišao interese naroda, grada, republike, pokrajine? Mislim da jesmo i mislim da se to evidentno događa i da je Srbija najkorumpiranija, jedna od najkorumpiranijih zemalja. Zašto je to tako? Pa prolazi se period tranzicije. U periodu tranzicije se kristališe čak i onaj zakonski element u kome se pravi razlika između korupcije i nečega što je legalno, što se zove provizija za određene poslove. Ali se to mora zakonski postaviti i urediti. I sad u tom periodu, taj period tranzicije je vrlo interesantan za lov na veštice svih vrsta. Ko se kome ne sviđa, on ga ulovi ili krene da ga lovi preko ovog ili onog medija na ovaj ili onaj način. Znači, jedno rade političke strukture, napadaju tici kriminalci, si lopovi i tako dalje, time štite sebe. Drugo rade poslovne strukture i kriminogene strukture, hajmo u politiku, prijatelju, jer kroz politiku ćemo da zaštitimo olako ili na egzotične načine stečen kapital. Znači, ima i jednoga i drugoga. Taj period nije ništa novo. Samo je novo to da ga Srbija, nažalost, kao među posljednjima prolazi u Evropi. Inače, sve je u tom periodu već viđeno, već su ga mnogi drugi prošli. Mi nismo narod koji zna da uči na tuđim iskustvima. Čak i na sobstvenim. Ma, ni na sobstvenim. Kažu, neko reče, pametnije od mene, tranzicija lepa tek kada prođe. Nešto dugo prolazi kod nas, a nikako da prođe. Pa, to je... Da se to nazire neki kraj ili neki početak bolje sutra. Da je kraj 2006-2007. I da nakon toga Srbija putuje jednom stabilnom putanjom. Naravno, cena koju ćemo platiti neće baš biti mala. Ljudi toga nisu svesni, jer političke strukture još uvek vole da manipulišu i lažu građane. Ne žele da ih suoče sa realnošću, sa istinom. Pa znajte, evo krenite od jedne banalne priče. Od 9. rupe na svirali, koja je bila Hag, do toga da vam ministre vojne, za ministre vojne atest daje gospođa Carla Del Ponte. Da ne ulazim dalje. U sve ono kolika je i kakve su tu razlike, a mnogi su na tome što su pričali da je Hag 9. rupa nasvirali, dobijali političke poene, dobijali glasove. Koga su prevarili? Pa građani. Sopstveni narod. Znam jednu priču u Vojvodini, treba tamo negde u Banatu da se gradi put ili ne znam gde. I kaže, ima mogućnosti da se put gradi, ali tako razgovaraju dvojica i ovaj drugom kaže, ma neće ni biti puta. A ja pitam ovoga, zašto nećeš dobiti posao? Pa zato što neću da dam 30% od toga.
Znači, uopšte nije bitno da li će put između dva sela biti, ako se dotičnom gospodinu ne da. Mislim, to je toliko sve otišlo u tu korupciju da ja ne smijem da vam pričam primere koje znam. Verujem i siguran sam da ste potpuno u pravu i da je korupcija ima od najmanje do najviše. Od toga da na šalteru ne možete da probijete dok, ne znam, eto opet nešto ne uradite. Uz časne izuzetke. Šta vi predlažete? Da to legalizujemo pod u Zagreb, stavimo provizije? To je jedan metod. Drugi metod je da ti svi službenici budu dobro nagrađeni. Da država bude dobro organizovana. Da u državi nema nedodirljivih ni po jednom osnovu. Da u državi nema nedodirljivih ni po sistemu da li ste vi ili sam ja na vlasti. Mi smo svi prolazni. Znate, ja sam dva puta bio opozicija i evo sad sam drugi put i opozicija. Ako sam nešto naučio, to je da je tako normalno u politici da čas budete gore, čas budete dole. Ali da kad ste dole, isto treba da šetate među građanima i da ih pogledate u oči. Makoliko da neki misle... Bez hranitelja, tako. Naravno, makoliko da neki misle da su, ne znam, skupili ovakvih ili onakvih bogatstava i da će nakon odlaska sa vlasti pobeći iz ove zemlje, nikada, verujte mi, neće biti nedodirljivi. Na kraju krajeva, možda im se ništa, dao Bog, neće ni desiti, ali će ostati prokleti. Njihovo seme će ostati prokleto jer su ojadili i opljačkali jedan onako namučen i izmučen narod koji je prošao strašna čuda u 20. veku. Kažu, narod priča, sad ne mogu sve u narodu da imenujem, priča, kaže, dugo će ovo da traje, jer glavni sponsor je političkih partija su oni kojima je davno mesto na dugogodišnjoj robiji. Ili narod ne shvata ovu tranziciju, ili koji je vaš komentar oko toga? A vratimo se na zakon o finansiranju političkih stranaka. Pa, ja se izvinjam, malo skačem s teme na temu, ali narod tako kaže. SDP je kao jedna od retkih stranaka po zakonu o finansiranju stranaka sve dala. Doznačina i potpuno transparentno, javno, prikazala sve svoje i prihode i rashode. Što drugi mislim da nisu radili, ali dobro. Što se tiče ove konstatacije naroda, znate šta, nećemo mi ništa rešiti zatvorima. Mi moramo negde da podučemo dve crte. I ja se ponovo vraćam na vrlo interesantan i pragmatičan model koji je primenio Putin. Treba biti mudar, razumete? I na taj način preseći te Gordijeve čvorove koji se događaju u vremenima tranzicije i koji su se kumulirali i skupljali dugih 15 i više godina. I taj kapital staviti u funkciju blagostanja i rešavanja ogromnih problema. Da prevedem, ako se shvatio gospodin Ambroviću, uplatite 200 miliona funti, pa možemo razgovarati o vašoj sljedećoj poseti i tako dalje. Imate i onaj drugi model. A to je? Onog drugog je stavio u zatvor. Da. Da. I onda mu je otvorio proces. Ali već jednog da stavimo crtu i da krenemo bolje sutra. Inače ovako, ako bude, razumete, danas ste vi na vlasti i rušite mene, ja sam u opoziciji. Ne podem na sutra, idem na vlasti. Izvinjavam se što uzimam primjer nas dvojice. Ali, hipotetički, vi na vlasti i sve radite protiv mene. Sutra ja dolazim na vlast, ne radim ništa za narod, nego deder sad, ja njega. I tako... Sjaše Kurta, uzjaše Murta u beskonačnost, a mi sve gori, sve siromašniji, sve nepriznatiji i sačuvaj Bože, sve isopšteniji, ne samo iz sveta, nego iz Evrope. Jednu stvar, moram samo kazati našim građanima, da ih podsjetim da je gospodin dr. Čović bio u najgore vreme gradonačelnik grada Beograda i poštivali su vas čak i politički protivnici, kažu da ste bili izuzetno dobri, u jedan put ste se povukli. I došli su, kažu, mnogo, mnogo gori koji su opljačkali Beograd. Neću da komentarišem tog građenja Kocene, ali ću kažem da mi je bilo zadovoljstvo da radim za moj rodni grad. I radio sam, tačno, i u vrlo teškim i specifičnim vremenima. I ono čime se ponosim, to je da sam uspeo da sačuvam Beograd u najgorim i najtežim godinama. To je period 92., 93., 94., 95. i 96. I krajem 96. i početkom 97. da mu sačuvam obraz i da kao tadašnji gradonačelnik Beograda ne priznam i ne dozvolim izbornu krađu, zbog čega sam i otišao. I sa mesta gradonačelnika nisam sazvao skupštinu sa pokradenim izborima i zbog čega sam otišao i socijalističke partije. Ja sećam se, da li ste to vi rekli, je neko od naših kolega komentarisao,
da je u julu jako otoplilo, a kaže da vi ne volite visoke temperature, pogotovo ne u julu. Ja sam samo rođen, ništa više. SDP je potpisao socijalni program. Potpisao je ugovore o saradnji sa dve najveće, ili kako mi kažemo, najreprezentativnije sindikalne organizacije. To je sa Unijom sindikata i sa samostalnim sindikatom. Program SDP-a bi morao da bude žestok oko privatizacije, pre svega socijalni je program. I šta SDP uopšte uradi u tome i šta uopšte može da uradi i šta namerava da zajedno sa sindikatima neke stvari, bar natera neke da onaj koji nije ispunio obećanja, ugovorne obaveze, socijalne programe, da mu se oduzme i da se ide dalje. Mi smo potpisali te programe i krenuli da radimo po programima i naišli smo na jedan od velikih potresa koji se dogodio prošlog leta u avgustu mesecu u okviru SDP-a, kada SDP nije glasao za NIS, odnosno za zakon o NIS-u i za sve ono što je išlo dalje uz taj zakon i vreme je potpuno pokazalo da smo bili u pravu. Nažalost, jedan broj naših tadašnjih kolega je smatrao da ne treba slediti ideju Socijaldemokratske partije, već treba slediti ideju funkcije. Oni su ostali u vladi i mi smo se razišli, mi smo izašli tada iz vlade, između ostalog zbog toga, ali se ja s vama slažem i SDP treba da pojača svoj pristup u smislu jedne korektne i odgovorne privatizacije koja se događa. Mi nismo protiv privatizacije, ali ona mora da bude korektna, odgovorna i ona mora da ima vrlo naglašenu socijalnu komponentu u smislu zbrinjavanja ogromnog broja ljudi koji ostaju bez posla, iznalaženjem novih radnih mesta, iznalaženjem mogućnosti da im se pomogne, da sami otvore posao, da im se pomogne dok ne dobiju novo radno mesto, što se sporo događa kod nas i što mislim da je nedostatak kompletne privatizacije. I naravno, kod privatizacije ni potceniti, ni preceniti. Imate raznorazne priče i na jednu i na drugu stranu. Te mala je vrednost, te velika je vrednost. Vrednost je onolika koliko vi sa firmom koju privatizujete možete da napravite godišnje profita, ali da pri tome obezbedite da ljudi rade, da prime dobru, normalnu platu od koje mogu i oni i njihove porodice da žive i da se razvijaju. Neko jednom rekao, ma daje pametnom čoveku i džabe, ali nema ispuštanja, dobri razvojni programi, porodice žive i tako dalje i tako dalje. Da, slažemo se tome. Malo pre sam teo, nešto sam se setio da vas pitam, vidite li vi, a meni se čini da ova država, sem ovih obaveza prema Evropskoj uniji i korak prema Evropi, svi kažu mi smo Evropa, jesmo geografski, ali smo daleko još od porodice. Ima li to nekog načina? Imamo li kadrove, ljude? Da li vidite sutra nešto? Ono nešto se, isti ljudi vrte na političkoj sceni. Kaže, ide jedna priča da imamo toliko kvalitetnih ljudi, ali da se plaši da neće da utiču, da se mešaju, da učestvuju u ovom primitivizmu. Ja mislim da je... Šta je tu greška? Da je period u Srbiji koji bih ja nazvao periodom vladavine neznanja. Ima puno nekompetentnih ljudi, nedokazanih ljudi, ljudi bez rezultata u svom životu i u svojim profesijama. Ljudi koji su pokazali da u svojim profesijama ne znaju ništa ili malo znaju, ali su sticajem okolnosti rekli, pa vidi, politika, mutna su vremena, mogu da uđem u politiku i da kroz politiku zabašurim svo svoje neznanje, svu svoju nesposobnost. Nažalost, nama se dogodio taj sindrom. Ja mislim da Srbija ima problem ljudskog resursa, problem u smislu da animira ljude koji znaju i koji vrede. Ja, na primjer, nemam nameru više da se nešto bijem, svađam, bijem u smislu metaforike, već, razumete, ja, što se tiče Srbije, volim, to je jedina moja država. To je moja država, ali ja nemam potrebu da... Meni ne treba Srbija. Nemam ja razloga da se igram. Ako sam ja potreban Srbiji, tu sam. I građanima Srbije. Ako nisam, pa šta da radim? Ali, gospodine Čoviću, puno je primitivizma. Puno je, ja smijem da kažem, pa nek mi zamere gledalci, baraba i tako dalje. Ljudi jednostavno sposobni, ne žele, ili odmah mu dobije epitet, ili je homoseksualac, ili je pedofil, ili je lopuža, i niko ne odgovara za to i samo kažu, to je politika. Ali da vam kažem, građani to moraju da cene. Građani to moraju da cene. Nije normalna stvar da imate ovakav odnos u biračkom telu. Građani, ako misle da će ekstremno radikalističke strukture sačuvati Srbiju, evo ja ću to da kažem, pa neka bude jeres, one će
sve izgubiti od Srbije. I neki zapadni krugovi jedva čekaju i trljaju ruke da takvi i njima slični dođu na vlast. Ne govorim ovo u smislu marketinga, razumete, uopšte nemam nameru više da se namećem. Ja sam pokazao i dokazao šta znam da radim, a isto sam pokazao možda i šta ne znam. I zašto sam dobar i zašto nisam dobar. Ali prevarant, da lažem građane, nikada neću. Kako da stigne prava informacija do građana, kad već je... Evo, sad ste na... Vi mediji vrlo važni, najvažniji, jer vi predstavljate na medijima perionice neznanja. U velikom broju slučajeva se događa da mediji, kao i Skupština Srbije i Skupština državne zajednice, ako se to tako zove, operu neznalice, bukače, bitange, hokštaplere i barabe. Ko veruje takvima? Pa šta da radim? Neka zaokružuje takve, a onda će da živi ne ovako, još gore. Još može da bude gore. Znači, razumete, nemam uopšte nameru, niti bilo kakve svađe, niti bilo čega. Samo hoću da apelujem na svest ljudi da počnu da procenjuju po sistemu vrednovanja nečega. Šta ste vi stvorili u životu? Šta ste vi napravili u životu? Kakav ste vi čovek? Da li ste biološki isto normalan čovek? Nama se uvuklo puno primeraka koji ni biološke elementarne kriterijume, izvinite, mi vas ne zadovoljavaju. Tema, ali nešto moram da vas pitam, gospodine Čoviću. Mi smo za, kao radio televizija UEKO, na bazi anketiranja, kontakta sa građanima i tako dalje, izabrali ličnost godine, gospodina jednoga koji je uložio ovaj grad 40 miliona evra. Sopstvenih para, Nemac je po državljanstvu, hoće sad da bude naš državljanin Srbije i Crne Gore, izvadio svog čepa i finansirao naš grad. Dok su trajale vesti ili naš informativni program, tri političke partije su zvale mene sa punim pravom zašto on, zašto ne ovaj. I onda ja sam toliko bio frapiran, na kraju sam rekao, pa kako vas nije sramota, s kojim pravom vi uopšte mene zovete? Pa zašto bi ja konsultovao ovu ili onu partiju? A sad mi vi recite, jesu mediji objektivni danas u Srbiji po vama, jesu slobodni ili je uopšte moguće da budu nezavisni i objektivni? Po meni nema nezavisnih. Ima profesionalnih i manje profesionalnih. Ili neprofesionalnih. Prema tome, profesionalnost, odnosno zavisnost, nezavisnost je, nažalost, u funkciji nečega što se zove pare. I na osnovu toga gorivo. To je gorivo da li vi funkcionišete ili ne funkcionišete. Tako da nemojte da živimo u toj prevari i mislim da građane treba da oslobađamo takvih prevara i da treba da bežimo iz političkog prostora, makijavelizma, manipulacije, laganja ljudi. Mi moramo da se susretnemo sa realnošću. Nešto mnogo lažemo. Uopšte smo narod poznat kao lažemo. Pa, znate zašto? Zato što svakom čoveku je lepše kada čuje nešto što je mnogo lepo, a ne nešto što nije baš lepo i nešto što nije perspektivno. No, ja nisam pesimista, ja sam optimista, ali realni optimista i tako se i postavljam i u politici. Možda i zbog toga i prolazimo ovako kako prolazimo, ali razumete, ja ne mislim da je moje političko delovanje sve u mom životu. Nije. I ne mislim da je moj život samo život koliko ga ja živim. Posle mene dolaze moje deca koje nastavljaju moj život. Sa više ili manje problema koje sam im ja kao njihov roditelj ostavio na putu. A onda to isto važi za njihovu decu i tako dalje. Ako tako gledamo na život, onda mislim da imamo povišeni stepen odgovornosti. Barem ja mislim, možda grešim. I ako razmišljamo gde je Srbija 2010. gde je Srbija 2020. kroz lični primjer, gde su moja deca, gde su vaša, gde su ovog i tako dalje. Ali ako tako ne gledamo, nego gledamo kao ptice grabljivice, onda je to nešto drugo. I nažalost mislim da je to još uvek preovladalo u eri jednog velikog blata u kome se mi nalazimo, u eri velikih prevara, u eri velikih zabluda, šta je patriotsko, šta je nacionalno, šta je ovo, šta je ono. No polako i taj mulj, da ne kažem fekalije, cure. I stvari se razgolićuju i sad počinjemo da vidimo prave oblike i prave manire i prave navike, boga mi, velikog spektra ljudi koji su na javnoj pozornici Srbije i koji odlučuju o našim sudbinama. Gospodine Čoviću, mora doći do nečega, to je tema koja se spominje, ali se u praksi ne radi, još se puno registruje novih partija.
Mi smo već prestigli Španiju koja je nekad imala 280, mi smo tu nek već posle Franka, mi smo već blizu nekih 300. Normalno da dođe do ukrupnjavanja leve, desne, sredine, centra, međutim tu su sujede ljudi, mali lideri, male vojvode, mladi kraljevi i tako da. Kako vi vidite budućnost Srbije i koja bi to bila po vama najidealnija politička opcija koja bi stvarno ovu državu mogla da povuče i kao Evropi i da živimo kao da smo u Evropi? Ja vidim Srbiju sa 5 političkih stranaka, do 5, od 3 do 5. I znači kako bi one bile podeljene, ja neću govoriti o imenima, ali to je nešto što je na levici, nešto što je desno i nešto što je sredina. U ukupnom broju 3 do 5. Ono što ja vidim kao budućnost i perspektivu, to je levica. Ali prava evropska demokratska levica u smislu evropskih standarda, socijalno odgovorne države, države u kojoj ima mesta za svakoga, bez obzira na njegovu veru, naciju i tako dalje, i državu za koga ima za svakoga u smislu socijalne odgovornosti i izdržljivosti i održivosti celokupnog i pojedinačnog i ukupnog sistema o kakvom mi pričamo. Ja vidim tako Srbiju i naravno vidim Srbiju koja mora da odredi šta su njeni prioriteti. Je li to poljoprivreda? Desnica bude najmanje procent. Pa desnica će postojati, ona mora da postoji jer je potreban balans. Neki put će i desnica pobediti. Kada levica se zaboravi i puno zavrlja, onda morate da imate korektivni faktor. Ne valja kad imate samo jedno. Ni u čemu. A tek pogotovo u politici nije dobro, jer neko mora da bude kontrolni faktor. Znači, narod neka bira. Apsolutno. Gospodine Čoviću, za kraj, najverovatnije nisam pitao nešto što ste vi želeli da kažete, a smatrate da bi naši gledoci Subotice i okolne opštine mogli da... A verovatno ima i to, ali evo, za sada da se zadržimo na ovome. Da smo završili. Da. Hvala vam što ste bili gosti u Eko televizije. Hvala i vam. A vama, dragi sugrađani, želim uvek najbolje. Ostanite dalje na vašem Eko kanalu.